Ima... O njegovim gasovima. Ima klip kada Zvezdan ispusti slučajno neki gas. Mislim, meni je sad ovo smiješno. Ti mirišeš. I da ti to mirišeš, udišeš. I uživaš, da. I uživaš. Ja sam ne mogu. I... Pa ima svašta nešto, da. Dobro. Ima pokazala kada, se neku kada seksualnu energiju novu. Da. Nešto da. Novo. Kada mu mirišeš pazu. Da. Pa kada mu noge, ljubiš stopala. Zato što miriše, da. Zato što on sam miriše, čovjek. Pa kad se briše non stop. Da, on je čovjek koji je toliko čist i uredan i toliko miriše da ga ja njen ljubilo usana do stopala. To sam mu rekla milion puta. Čekam, čekam. Ne, stvarno. Dobro, a kako komentarišeš za gasove? Ili gasovi mirišu? Sve. Ne, to sam se sigurno šalila, a i da nisam, vjerojatno mi je bilo simpatično u tom trenutku. To je bio moment, ne radim. Ne, to ti nisi na... čula, ti si osjetila. Ti si osjetila. Da, ja sam rođena, je bio onaj golub, kako se zove. Ne, ali ja sam rođena u maju, Ljubičica, to je samo. Da. Pustio je goluba. Da. I onda on, ti si se naglak rekla jao. Jo, golube. I uz pesmu onaj ide, moj golube. Sam... Golube, moj golube. Ja, ovo je dobro. Leti, da. Mali golube. Možda je stvarno tako bilo, sad ne mogu da ti kažem, ne radim to inače. Evo, iskreno, ne radim to inače sa njim. Možda je tako bilo često, u tom ovako, momentu. Eto, to možda je tako bilo u momentu. Možda ali on to radio za njenu ljubav. Jeste. Da. Sigurno, da. Da. Spitala si mi sve. Ne, ali ovo što se tiče pazuha, stopala, za sve to da ti odgovorim, da, ljubila bi ga od usana do stopala i pazuha, nije bitno, jer on stvarno čovjek koji je toliko uredan i čist. Da. Koji je toliko uredan i čist da stvarno njegova koža specijalno miriše i to je ono... Jel miriše na bebu? Da. Ima stopala kao beba. Ja nikad to kod muškarca nijednog nisam vidjela i oduševljena sam. Evo, najiskrenije ti kažem. Nežna ili mirišu? Nežna i mirišu. Jedno i drugo. Pa ne koristi džabe ona puder za stopala kad si ga zezao. Vidio sam, da, da. E? I za to treba budu zaštitno. Da. I zato ja kažem čovjek koji nenormalno miriše. Ti si zaštitno lice za sve baby proizvode. Higijenski. Ali stvarno, on je normalno miriše i ja ga mirišem cijelog i zato sam i zato su se zezali za ono papi u posljednje vrijeme, pupilo, nešto. Nemoj taj, ne, zato su se zezali jer pričala jedna djevojka šta je radila tamo, ona preko živi, ovo ono, a to je zapravo to njuškanje koje ja njemu radim po cijeli dan i ljubim ga svuda, jer zaista smatram kad nekoga voliš, volim anđel, svaki dio njegovog tijela. I ja sam to tek ove godine prepoznala jer prvi put... Nisi li znala da voliš te... Ne. Nisam znala da muškarci mirišu. Da, nisam znala da mirišu. Ne, šalim se. Nisam znala uopšte da postoji ta neka anđela u meni koja može da se opusti i da pokaže muškarcu prosto kakva je. Ti si mu ga dala po gasu ove sezone, anđela. Što se tiče svega, pokazala si totalno sve drugo. Nisi ti nikoga ni ubila, niti bilo šta se mi ogradimo odmah. Da. Niti tebe neko osuđuje. Nego da gledali smo totalno drugu anđelu koja nema blage veze s onom anđelom prošlog... Koja nije drvena više. E pa i to između ostalog dosta te je opustio. I ne, mislim u svakom smislu. I u seksu si bila sve aktivnija kasnije. Ali kako ti je bilo kada si gledala, smo puštali klipove tvog seksa i Maje koji je bio dosta življi nego s tom? Znači smo pričali o tome. Nisu nam nikada puštali. Ne, nisu nam puštali. A, nisi imala priliku da vidiš taj Anđela, on je s njom, to je, oni su rušili... Ne bih ja to gledala, stvarno. Tresla se izolacija. Kao nekad, znači ludilo seks. Šta kao nekad? Pa razni parovi koji su se mnogo voleli, to ću kažem. Izgledalo je da si nekako više strastven sa njom. Ili je to do Maje ili do Anđele? Nije, tako. Sa Anđelom ne mogu tako da radim. A ne možeš tako grubo? A misliš na Maji možeš kao da se iživljavaš? Ne, drugačije samo. Drugačije mi. Da, totalno drugačiji seks bio. Pa mislim da je to totalno logično. Seks bez emocije, seks sa emocijom. Seks bez emocija, taj se Majom prosto da se malo isprazniš onako jače, a sa emocijom moraš da vodiš ljubav. Tako da to su dvije različite stvari.